Da, može, može, može. Bravo. Bak je raspoložen, nasmejan, mnogi su došli ovde namrgođeni. Pa ne, kad ja nisam bio raspoložen. Uvek. Istino. Kad nisam, ti znaš... Pozitivna energija, da, da. Da, pa nema potrebe zašto bi se nervirali, idemo, idemo na, ovaj, na eskurziju. Jesi prelomio? Ulaziš pa, ne, ne, konačno. Jesam. Ne, ne, evo sad sam sa njim porazgovarao i dalje ostalo da sam se pokajao. A jel da? Jesam, jesam. Ne, to je... Znaš da? Pa ne, ja mogu sad, to je otišlo. Ali hoću da kažem, zbog čega najviše? Pa, vrate, deca. Deca su mi, znaš, ono, ja sam vezan mnogo. Vi koji ste možda pratili ove moje ranije. Tako je, tako učestvo je, tako. Ovo, ja sam neko ko zna, evo, zna i on, ovaj, mnogo vezan. Ja sam do sada, evo, ovih 4 do 10 dana, plakao ko kiša, znate, u autu vozim auto, pustim neku pesmu, žena ovo se okreće tamo, ja vamo, deca pozadje, mali mi se teže me, molim te, može neko drugi, kaže moj sin od 7 godina, tata kaže, mogu ja da radim nešto, da zaradim, da ti ja da nasmijem pare, da ti ne ideš, znaš, sad mi je već teško, ne, znači ne mogu da... A da li si mogu da postigneš neki dogovor da bar povremeno viđaš da decu, kao što nešto, recimo Miljana Kulić mogu? Nešto, ja je, ne mogu da to sada pričam po pitanju toga. Uglavnom ću, bitno mi da ih čujem samo, znaš, da čujem da su oni dobro, znaš. Ipak mali kreće drugi razred, ovaj drugi u vrtić i navikli su sa mnom, smo ja i žena sami. I onda smo nekako, nemamo pomoć od nekog drugog, nego smo 24 sata. Kada ona radi, putuje, onda sam ja sa njima. Ako ja, evo sad je ona više, više će ona s njima sada bude, ali oni su, ja više imam uticaj nad njim, nad njima i oni su, ovaj... muškarci, znaš, tako, oni kevu već manje onako. I onda mi, samo mi je to najteže, ovo je limonada, ovo je... Šta ti je rekao Đole, ste se čuli, jel ti dao savjet? Bravo, je, da, čuli smo se, nije mu bilo sa jedno, jel da? Čega? Da, zato što sam ja napredovao dosta, znaš. Jesi, jesi. Mnogo sam ja od onog, jer ja ne idem svaki dan, meni reality nije život. Znaš, ti je na prolazna stanica, dođeš, odeš, budeš, vidiš. Koji mu je bio prvi komentar, to me zanima. Nemoj. Evo sad kažem, nije mu bilo sve jedno, znaš zašto? Zato što me već vidio drugačije, ja sa njim imam taj kontakt jedini iz familije, imao se svima njima, nema ništa, nikakav problem, nego sa njim onako od uvek sam imao. I kad sam krenuo karijeru da radim, uvek sam njega pišao, misliš o pesmama, ipak stariji i od mene. Tako je, tako je, i zvezdetina, zvezdetina. I onda da se konstatuješ oko pesama i kada dođu te neke važne odluke, ti znaš da je on imao važne odluke u mom životu, moje karijere i prelom moj život s druge strane zakona, ono, znaš? Kako da ne? Je bio tu u kako tim da presudnim momentima, odlukama mojeg života, da li ću da uspem, da ću da se vratim u ulici, da ću da idem na dno, dole. I zato sam i s njim razgovarao sad pred ulazak u reality, ja mu kažem i kaže, pa što, vrate, sad za ti? Pa kaže, ti si sad, imaš taj kutak, ti si sad krenuo. I onda, pošto ja, mi ne pričamo, sad to su neke druge stvari. Ja mu kažem, pa uradio sam 10 novih pesama, spremam novi album. Znači, stvarno je preozbiljan album. I to košta dosta. Ja sam svoje, mnogo, ne samo da ko, ne, ja sam to završio, nego je potrebno sada prezentuješ to. Čekaj, čekaj, nemoj da ideš. Šta uraditi ako ne uđeš tu? Jasno, jasno. Šta uraditi? Ja sve ide sporije, sve ide, nađe sponzore ili tako nešto. Kako ga zove, ja sam rekao nešto za njega, ovo, ludilo, odmah krenulo. Šta treba da radiš? Onda ovaj mali Urošica, kako već zove, ja ga Urošica nazvao. Nešto sam rekao za njega, neko svoje mišljenje, wow, ludilo. Znači, šta trebaš da radiš? Pa jebi ga, mora da uđeš unutra, da malo čačneš, da kreneš, da se to prašenica digne. Tako i odradiš je, tako svoju misiju, odeš 10 novih pesama, ja imam za šta živim. Meni ne treba ovo da ja živim ovde svake godine, razumeš? Ali svesno si da traje 10 meseci. Da, e sada, da nije ovo, bile bi muzičke emisije kao što su bile. Tako je, Minimax, tako je. Pa ona Jelena Alempić i tako to. Znamo mi na Pinku koliko da ne, bilo muzičnih emisija. Nedeljno popodne. I mi kao estradni umetnici, pevači, koji treba da prezentujemo svoje pesme, svoju karijeru, imali smo emisije. E sada, kad je krenulo, sećamo se, prvi reality, Big Brother, sve ostale reality, do Farme 3. To je već bio VIP reality. Sadnje, ako se sećate pokojnog Ekrema Jevića i vratimo kakve su to imena bila. Kasnije se reality promenio tok. E tako sad, je, tako reality je. Ono, ako si oženjen, razvešćeš se. Tako je. Naći će neka druga, starleta, meta, peta, ovi oni. Doći će ovaj, doći će onaj. Znaš, ljudi očekuju to. Ovaj narod, ma da, ovaj, oni to vole. Vole, vole, prevare, tamo, muško, vamo, ako si muško, preljube. Biću žensko, ako si žensko, biću muško. I onda, šta je meni, izvinite, promenio sam pol.
više nisam Vaki Bifri, sad sam Vakile. I hoću da vam, ne znam da li me razumete suštinu. Razumemo te potpuno, priču. Ali ti ne želiš da odstupaš ja od sebe. I sad ja koji ću da budem tu, više nisam onaj tu, nego sam tu s njima. Družimo se, vi ste prolaznici u mom svetu, u mom životu. Ja odranim svoju emisiju, hvala puno, doviđenja, kako ste, laku noć. Ja odem, nema bio, nego se potrebe da dođem da živim, nisam imao Pantelija. Znate Pantelija, on jasno, je jasno. Iz realite. Pantelija, da, druži, njegov poslednji prijatelj, umru u prošlom veku. Evo ga on i dalje, da. Čujem da je tu. Jedno čekam je da ga vidim. Hoću da kažem, ljudima tu, oni žive tu. Mm-hmm. Evo te, ja kad sam bio osuđen, kad sam bio sa druge strane zakona, ja sam čekao da izađem, sloboda, život. Brate, da se snađeš, da imaš svoj kutak. Ovde mi je, ljudi su to drugačije shvatili. Možda im je to jedini način, priliv da dobiju život. I da, eto, to im je to. Ja nema, ja imam druge stvari, da imam drugi pogled na sve. Kutak, porodica, deca, život. Razumeš? Posluku. Jasno, jasno, jasno. Evo kažeš promocija. Da sam te pitam, promocija je jako bitna. Luna ima svoju emisiju, Marko ima emisiju. To je jako dobra promocija. Da li ćeš biti kod njih? Da li ćeš doći? Da li ćeš se čuo s njima? Vidi, da vam kažem. Izgradili ste odnose, to me zanima. Ma vidi, mi nikad nismo ni imali taj promes. Ljudi, novinar, ja sam to rekao i njegove emisije koliko puta. Šta se dešava, vidi? Si mi odgovoran za svoje postupe, tako? Ja odgovoran sad sam. Jebi ga, ozbiljne godine. Kad je neko mlad, joj, mama, tata, idem da se oprobam. Ideš oproba, vidiš koliko ima sati, shvatiš. Naravno, pogrešit će, živ čovek greši. Mi dok smo živi grešit ćemo. Naravno, samo da te greške se malo smanje, ne prave, da odemo daleko. Svi, on je sad je ozbiljna, ima svoju porodicu, yes, lepo živi, da srećna. A još jedno, opravdala je sve te greške. Opravdala, ali jedna mnogo bitna stvar. Nije, kao što je rekla Ana jednom, to jedan intervju sam gledao. Vidi, jedan krevet, drugi krevet, treći krevet, četvrti krevet. Šta to znači? Da li ste ušli? Naravno. E, ona to nije radila. Skrenak. Nije skakala, skreveta na krevet. Nije, ne, ne, ne. I pravolna Bergana na polje. Pa nije, druže, vidi. Ti ne moraš to da radiš. Neko ima tu foru. Nekome to cilj misli, ja ću to. Ili ovaj što, Top G-a. Kad sve baci njih na Toto Jaž, na mađarskom. Znate šta je na mađarskom Toto Jaž? Do jaja. E sad vidi. Kada ti koji misle da su ono, on baci pod jaja, 4-5 nam, kao ja sam Jerfra, kao, ujebate druže, bacio si pod jaja, koga? Koji? Da. Ne, to je to koga? Znaš, evo imaju neke sad, koje kaže nemaju ni... Nemam ništa proti nikoga, nego suština bitisanja unutra, eksperiment, šta je to? Pa nije samo to, ja ću tebi da, ono, da te izvređam, da te napušim, da te ponizim i ja sam igrač. Mm-hmm. Kakav igrač? Ulazimo unutra, okej. Okay. Svi smo mi igrači. Nemamo, ja ne ulazim da tražim prijatelja, drugara, ne treba mi to, ima svoje prijatelje. Sve, da. Još nešto, ima ženu. Ulazak unutra, gledaj, igramo, svi smo kao igrači, tako? Svi smo došli iz tih nekih razloga. Šta je poenta priče? Pa je sad ovo. Cilj, svi imaju cilja, tako? Okej, okay. Neko valjda, će valjda. Srcem, neko će srcem da igra, neko će da igra mozgom. E, kako se igra reality, šta se zaključava, šta se otvara? Bravo. Kako gledaš i gde ti je ono što, razlog, uvek mora da postoji granica, stav, gard, što je mnogo bitno u životu, početak i kraj. Ma nema za tebe zime, ti spremi. Ma ne, znači, ti ali ja sam kad bi njema rekao, vidi, a ne mogu da kažem, ja se diče, ja sam bio kao zatvor, jo, ja sam sad šmeker, mangu, nisam šmeker, to što sam bio igru slučaja, sam morao da odradim svoje postupke što sam pogrešio, ali tad je za mene bio realit. Zašto? Pa sa 15-ak u sobi, 2x2, vidi, 2x2 bude ćao, ćao. U sobi, 2x2, pazi, i osuđen si sa profilima kakvi. Katastrofa. I sad ja idem ovde, kao osuđen sam sa kim, sam osuđen. I sad uporedi ono tamo i ovo ovde, kao i meni ovo limonada. A pa ti kako ćeš da se ponašaš sada sa ovim igračima? Pa ne, vidi, oni su, opet ti kajem si...